Ćao, Devike, htela sam danas da vam snimim još jedan tutorial sa drugarskom šminkom, tako da ćemo danas opet nešto isprobati, neke nove stvari, neke nisu nove, ali eto malo da ubijem ovo vreme. I ja i vi, verovatno. Nemam ništa na licu osim kreme i obrve su mi uređene i opet mi ide sunce sve u sto, tako da se nadam da moja reakcija ne smeta, mada meni malo štipa oči. Ali potrudit ćemo se da se to ne vidi ukoliko je moguće. Što se tiče primera, koristit ću ovaj Catrice-ov, tu nemam nijedan novi proizvod, mada je ovo relativno nov. Skoro sam ga uzela za neki video također. I ovaj mi se proizvod baš dopada, zato što lepo zagladi kožu, nije mat i sviđa mi se kako izgleda puder preko njega. Krenut ćemo odmah i sa puderom. Ovdje imam NYX Born to Glow. Ja mislim da sam ovaj puder spominjala ili se ne sjećam da li sam ga u nekom videu koristila. U svakom slučaju, ovaj puder koji ima jaku pokrivnu moć, rekla bih neku jaku srednju, mislim da ne bi bio baš pogodan za nadograđivanje, već i da bi izgledao onako dosta cakey, jer je sam po sebi dosta težak. Jeste onako glowy, ne kažem da je u tom smislu težak sad da je mat i da vas zacementira, zateže. To ne, ali je dosta težak proizvod zato što onako zapušava pore, čini mi se i dosta je gust. Ja sam uzela nijansu porcelan koja, kao što možete vidjeti, je malo svetlija od onoga što bi meni trebalo, ali ja neću puno ni staviti, već ćemo pokušati da ga razvučemo. Četkom prvo da ga izblendam i koristit ću ovu buffer od Zoeve. Dosta je onako gust, baš gust proizvod i malo se teže razmazuje. Sad ja nisam nanela neku količinu da kažem da mogu da prekrijem sve živo. Mada i nemam baš nešto puno, ali imam tu par flekica, imam ovdje jedan ožiljak, imam jednu bubuljicu koja mi je skoro izašla. Puder sam prešla još malo biti blenderom jer je ostalo dosta tragova od četke, što mi se baš i ne dopada. Sljedeći proizvod koji koristim jeste ovaj novi Catrice-ov korektor. U pitanju je Instant Wake Concealer koji je sličan principu onog Maybellinovog Age Rewind. Dakle, ima gore sunđerčić koji ja baš ne obožavam iz higijenskih razloga jer mislim da se tu svašta skuplja, prljaštine, prašine i bože me sačuvaj. Ali poslužit će, ajde da vidimo kakav je. Mislim da ovo nema neku pokrivnu moć, bar bih tako rekla po samom opisu proizvoda, već da služi onako samo da malo posvetli i probudi lice. Tako da ćemo sad vidjeti. Evo, kao što možete da vidite, nije ništa sad ekstremno pokrio, da kažem da ima neku ludačku pokrivnu moć, ali je okej. Eto. Što se tiče setovanja, setovat ćemo samo korektor ovim Essence-ovim puderom u kamenu, All About Matte. Za ovaj puder znate već sam ga ja pominjala nekoliko puta. Mislim da je dobar drugerijski proizvod, odnosno puder za setovanje. Beo je, ali nema flashback. I za taj novac mislim da stvarno radi svoj posao. Ono što sam čula jeste da Catrice ima jako dobar puder za setovanje u prahu, ali nisam ga još uvijek isprobala, tako da ne mogu ništa da vam kažem. To je to što se tiče setovanja, sad prelazimo na bronzer. Možda se bolje vidimo. Što se tiče bronzera, naravno koristim ovaj Catrice-ov Sun Lover koji je već izgubio brdašce. Koristim ga bukvalno svaki dan i baš ga volim. Koristit ću ovu Morphe četku, ovo je neka velika, ne znam sad koja tačno, nervira me to kad kupite set četki što nema nigde
nikakve oznake i ja sad nemam pojma kada bi mi, na primjer, trebala samo ova četka, kako bih je pronašla. Ali, može bilo koja velika četka da posluži. Što se tiče rumenila, opet nema mnogu stvar. Ovo će biti neki miks noviteta i stvari koje sam ranije koristila pa ih zaboravila. Jedna od tih stvari jeste ovo rumenilo od Manhattana. Ovaj Manhattan je neka marka ili da kažem neki brand drogerijski koji postoji ovde, ne znam koliko već godina, od kad sam ja prvi put došla u Nemačku, ovde je postao taj brand i ko zna, verovatno je unazad koliko godina. Ali nikad mi se nije nešto sad, da kažem, dopalo, niti mi nešto zapalo za oko da bih žela da probam. Tako da nisam ni probala. Sve dok nisam ovaj puder, ovo rumenilo vidjela. Ovo je Maxi Blush Unia C100. Onako prljavo rozo, jako lepo izgleda. Tako da ću ja njega naneti opet velikom četkom. Još jedno rumenilo sam tada vam pokažem, u pitanju je ovo Coquette tečno rumenilo koje možete pronaći u DM-u kod nas. Ima tri nijanse koliko ja znam. Ja imam ovo svetlo i htjela sam danas da ga koristim, ali apsolutno se ne slažem uz ovo što sam ja zamislila danas, tako da sam preskočila. Volim da ga koristim, jako je pigmentovano, kremasto i super se blenda. Tako da, eto, pogledajte ukoliko volite kremasta rumenila. Sad ćemo preći na highlighter, a pre toga ću fiksirati lice ovim Catrice-ovim sprejem. Ovaj sprej sam uzela takođe kad sam snimala neki ovako sličan video, odnosno šminka i drugerijskim proizvodima, i dosta smo ga potrošila. Stvarno mi se jako sviđa ovaj proizvod, super setuje šminku, onako sve lepo stopi zajedno, fiksira, ne mrda se ništa i baš sam zadovoljna. Raspršivač je dosta jak, tako da puno proizvoda izađe i evo, ja videli ste, tri puta sam naprskala, čitavo lice mi je okupano. Tako da ću sada uzeti ovaj highlighter, ovo je takođe Catrice. Mineralni highlighter u nijansi 30. I sad razmišljam da li da se povučem ja skroz na sunce, da možete bolje da vidite. Da li bi to imalo nekog smisla? Nemoguće misije sedeti na suncu, tako da sam ipak odustala od te ideje. Dakle, lice nam je završeno. Što se tiče očiju, tu imam jednu novu paletu, u pitanju je Catrice Slim Eyeshadow Palette u nijansi 010, Courage is Beauty. Ovu paletu sam isprobala jednom, možda ili dva puta, i sviđa mi se. Imate malo ogledalo i u njoj ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 nijansi. Ima različitih tekstura i finiša, dakle ima mat nijansi, ima ovih kao krupnih glitera, to su verovatno kopije Houdinih paleti, rekla bih. Ima šimera, tako da ćemo probati nešto iskombinujemo da ne bude sad nešto ekstremno, jer ipak radim neku šminku s kojom treba ići po kući čitav dan. U stvari, htjela sam sad šalim na stranu da uradim nešto svakidašnje, dakle ništa specijalno, već ja to da ko ide na posao, kad sve ovo ludilo prođe, ili ko ide na fakultet, u školu, da može da iskoristi ove drogerijske proizvode u tu svrhu. Tako da krenut ćemo od najsvetlije nijanse. Ajde, neka to bude ova Noble, kako se zove.
Dobro. Zatim ću uzeti malo nijanse Love, to je ova tamna, onako prljava roza. I nju ću malo niže raniti. Kao što vidite, senke su dosta pigmentovane i za sad se odlično blendaju. I sad ću probati neko od ovih šimerastih, samo da vidimo koju ćemo. Ono što mi se ne dopada kod ovih krupnih glitera, jeste, ne znam, možete se da vidite. Tu je nekoliko nijansi pomešano i kao da se ne nanese jedna nijansa, nego se sve nekako pomešaju i ostaju u delovima. Vidite ovdje kako je roza, pa se malo bijele kao u tragovima vidi. Tako da to mi se ne dopada, ne znam baš kako bi to na oku izgledalo, ali nema veze, ajde probat ćemo. Tako da ću ja naneti, ajde prvo četkicu ovu Dramatic, ovu nijansu i poslije ću preko naneti ovu, a na unutrašnji deo oka ovu svetliju. Tako da ću ovu Dramatic naneti četkicom, koristit ću ovu Dress Up Smudger četkicu, prosnotu. I dakle idem u Dramatic, ali ne kvasim je ništa na stavljanju. Za ovu senku ne mogu reći da nije pigmentovana i da se ne nanosi lepo četkicom. Sasvim solidno, mislim da bi prstima bila još bolja. Ali sada ćemo probati ovu Masterpiece. To je ova sa krupnim šljokicama, baš rozikasta. I ona lepo izgleda na očima. To. Zatim ću uzeti mali prst i nijansu Bold, to je ova isto krupne šljokice, samo bela. I nju nanosim ovdje. U početak mi ne otvorim prozor i sad se vjerojatno čuje kako duva vetar. To je to. Uzet ću nijansu Vision, to je ova, ajde ovako ćemo da stavimo, to je ova najsvetlija šimerasta i nju ću naneti kao unutrašnji highlight. Ovdje. I dosta lepo sija, moram priznati. Dobro. Zatim, što se tiče donjeg kapka, naneću opet ovu nijansu Love, ali ću pomešati ove dve, Noble i Love. Prelazimo na maskaru, pre toga ću uviti trepavice. Nisam htjela nikakav eyeliner da koristim, mada ima jako dobrih drugarskih eyelinera. Volim L'Oreal-ov, onaj Gel Intensa, mislim da se zove, u bočici. I volim Catrice-ov također tečni, postoji vodootporni sa onim... sa normalnim aplikatorom, baš tečnije, a postoji onaj kao Flumaster u olovci, te isto jako dobar. Što se tiče maskara, uglavnom i koristim drugerijske maskare i najviše sam zadovoljna Maybellinovim maskarama, tako da favoriti mi je ova Maybellin Puma, koja je odlična. Međutim, sad sam pronašla da imam i ovu L'Oreal-ovu, tako da ćemo i nju malo isprobati. Ova L'Oreal-ova je Volume Million Lashes, ova je stara maskara, baš dugo godina postoji, tako da verujem da je svi već znate.
I ona mi je dobra, ali isto ima neku čudnu formulu. Nije baš da se skroz osuši, nego nekako kao da mi trepavice se ostanu malo vlažne, onako, kao gumene sa njom, tako da iz tog razloga nešto baš ne koristim. I što se tiče usana, samo da vidim gdje mi je Carmi, aha, tu je, koristit ću NYX-ovu olovku Natural i njom ću blago precrtati usne. Dok posle toga imam jedan Carmin koji sam uzela baš za ovaj video, ali moram priznati mi se stvarno ne dopada. U pitanju je Wet n Wild High Shine Brilliance Matte for Move. Ovako izgleda nijansa i jako je lepa formula, onako kremast je, nisušuje, baš lepo izgleda na usnama, ali mi se boja ne dopada, previše je hladan, onako vuče na sivo, ja to ne volim. Tako da ću koristiti ovaj svoj omiljeni Essence. Da vidite koliko je on topli. Vuče više malo narandžasto. Ovo je This Is Me 01 Freaky. Obožavam ovaj karmin i super izgleda na usnama i jako je postoje. Tako da prvo idemo sa olovkom. I to bi bilo sve za današnji izgled, ja se nadam da vam se dopao, da ste sve uspjeli lepo da vidite. Ova kombinacija na usnama mi se jako dopada i jako čisto nosim na dnevnom nivou, kad kažem na dnevnom nivou mislim svakodnevno po ceo Božji dan. Ovaj karmin će vam jako biti dugotrajan, ja ga nanesem ujutru i stvarno jedem i pijem i tek neka 3 do 4 sata moram da ga popravim, što mislim da je odlično za drogerijski proizvod i za karmin koji stvarno jako malo košta. Tako da obavezno pogledajte ove Essence karmine, jako su dobri. Dakle, ono što volim ponekad da stavim preko karmina, kada želim onako jači sjaj, a danas neću to raditi jer baš želim da mi ostane ovako mat usne, jeste da nanesem ovaj sija, ne znam da ćete uspjeti to da vidite kako sija. To je ovaj Revolutionov sjaj, ovo je kopija Fenty sjaja, Lip Topper, ovako se zove. Bolje da ne čitam jer ne znam kako se ovo izgovara. Exquisite, pretpostavljam. Uglavnom, ovo je neka onako bela nijansa i to je vjerovatno kopija onog Fentijevog najsvetlijeg sjaja za usne, onog belog. Tako da ja baš volim ovo na nekim karminima kad želim da mi baš onako ekstra izgledaju, da mi usne izgledaju ekstremno sjajno. Pogotovo za fotografije onda uvijek koristim ovaj sjaj, ali kažem, eto, danas ćemo to preskočiti. Nadam se da ste uživali u ovom tutorialu i to bi bilo sve od mene za danas. Vidimo se uskoro u narednom videu. Ćao!